Dobar dan. Dobar dan, dečko. Srećna nova godina. Hvala, živ bio. Kažete li? Najvredniji samo rade. Gde su drugi? Nema nikoga. Nema nikoga, će si... Oče zatvaru u jedan, oni nenormalni. U jedan zatvaraju, zato se otišli. Naplatiše kvitu puno. Ajde da kupim semenke. Ajde. Ajde. Pošto je? 250. Koliko? 250. 250. Pa su radili ovi svi? Radili, nisu svi. Nisu svi. Sad najviše Bugara ima, a? Bugari, bez njih ništa. Naši slabo. Ništa, slabo. Naši slabo, spavaju. Da nisu Bugari ništa. Jesu dobre semenke? Jesu, super su. Dajte Čekaj, mi... Nešo, ti li... Ja sam, da. Pa radi malo, snimam. Mogu te poznajem. E, pa sakrio sam se. Dajte mi dve. Provisi se malo, pa si kapu turil. Da, malo sam se sakrio ispod kapi. Izvolite. Evo, izvolite. To je prva kupovina moja u novoj godini. U novoj godini, hvala. Neka je sa srećom, pamtiću vas. I vama takođe. Bivši prvomajci. Jeste, te niku desmo. Pa vam dugo je prvi maj još nešto ili gotovo? Pa dugovao i tužimo i dobimo i nema od koga da naplatimo. I nema šta da naplatite. Da li mi iz 13. godinu da podcrtam ko da prodadu? Pa oni su prodali do sad 100 puta to je. Pa evo i modnu kuću su prodali. Neću više da se petkam, neka njim je... To je to. I vi ste Paunović, jel da beš? Ne, ja sam Pešić. A, Pešić. Pešić. Ko beše Paunović? A ova druga beše Paunović jedna. Iz kreditne. Ja, nema u Paunović. Mira? Ne. Nije, pogrešio sam. Pogrešio sam. Izvolite. Znači, duguje u prvi maj? Duguje. Koliko vamo recimo? Pa ne znam, to sam bacila od ja tamo i više ga ne gledam. I predmet je kod drugog advokata još, gde se žalimo, ali nema ništa. Neću da se nerviram. Ajde, prijatno. Ništa, ništa. Samo napred. U jedan ovi na Kostrešenice ni zaključe. A u jedan zaključavaju, a? Pa danas za praznik u jedan. Za praznik, da. Dobro. Ma nisu to lepo naglasili, nego sad... Komšije kupuju, a?